Mateja, šta je problem da ti priznaš da ti se dopala Ana? Pa ona je nevina za Minu. Slatki ste, hemični, ne liči uz tebe neka da ide ko tetka i baba. Iskreno, kakav ti je poslednji izbor bio? Ana je koja je imala samo jednog seksualnog partnera u sezoni, naspram Mine koja ih imala 19. Šta je tvoj problem? E sad, 716. Svidelo mi se izlaganje koje imao Dejan. Svidelo mi se izlaganje koje imao Dejan kada je dobio pitanje, nemam pojma nija ko je. Od reči do reči bi ja isto rekao sada, neka je bila najgore ikada. Prema meni je bila brutalna. Mene je poštovala, vidi, u svakoj mogućoj situaciji. Znam kako me je gledala, znam šta osjeća vezano za mene, znam kako sam se ja postavio kako sam se pozicionirao u tom odnosu. Znam koliko me poštuje i kako na mene gleda i to je meni jedino bitno. Ona je prema meni bila preispravna i to je to. Sad to uopšte ne bi ni spominjao da upoređujem nešto. Gledam, eto, to kako se ophodilo prema meni i to mi je bitno. To je to. Okay. Đedoviću, koliko se kosi ovo sa svim što je... Mateja, priča, ovo je duga sezona već. Pa, apsolutno. Ja dve sezone slušam totalno drugu priču. Mislim, meni je drago da neko hoće da... Šta ti je drago? Da vidi... Ajde, to veze s mozgom nema. I kad on bude izašao, zna i on sam da to veze s mozgom nema. Kad bude izašao napolje, to će da bude tako. Samo su se ovde zavrzli u neku priču, onda su svi au, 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 au. Priznali vezljuci, jebali, onako oprcali se pijani. Razumeš, onda napad ovde, a, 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 svi smo ih napali. To jest, nismo svi, niće, u većini. I ušli u vezu i sad se čupaju iz tih govana. Tiše! Iz tih govana preko tih pitanja gledalaca i ostalih stvari. Nema tu leba, ničega. Mateja je neko ko će... Mislim, on zna šta treba, kako treba i sve je to negde tako pričao, ali kad je došao na test, negde je skrljao se niz taj test i pao, ali čim to negde ima u glavi kad bude izašao napolje, drugačije će i priča s porodicom i sve ostalo, i ko garantuje da Mina do tad neće imati dečka. Razumeš? Svaka godina ušao s dečkom ovde i povlačeno šlovka. Tako da nema tu. Sve što prošle godine one velike ljubavi plakali, nitela da uđe, bežala iz studija. Ma dajmo. Ušla je prvo večer se smula s nogu. Da još istetovirala na ruku ili nogu, nešto. I sutradan se smula s drugim polijekom. Glupa, jebiga. Pravila greška. Nije nego za ljubive prirode. Pa dobro, da, i glupo. Tako da, u nekim situacijama, ali... Biće mu još gore kada bude video da je sve stvari koje je izgovorio negde pogazio, ali u suštini ni zbog čega. Mislim za ljubavne odnose, mislim, ne pričamo o globalnom zagrevanju. Da sve te stvari koje je govorio u vezi izbora, ljubavnih veza, svega ostalog, da je pogazio ni zbog čega. Evo, sad sam i tamo Filipu rekao, može neko zamisli Minu Vrbaški u ozbiljnoj vezi s Matejom Matijevićem i obrnuto. Ajme da me sprdate. Mislim, dobro, ajde, ovde drži vodu dok majstori odu i ovo trljanje ovde ovih veza i ovoga svega. I to je dugovna svi u većini, u 90% slučajeva. To je sve go kurac kad izađu napolje, ali drži ih do narod pita, pa tamo nek raskidaju, nek se svađaju kojih je. Dobro, u suštini... To je tako i biti, ajde, evo nek zabeležao. Nemam problem sa tim da bilo ko kaže bilo šta normalno i da ima svoje mišljenje. I ja sam neko ko je ovde za dve godine i muljao, i petljao, i lagao, ali kad kažem da je meni ta devojka stvarno, da sam se jako vezao za nju, da mi je sve ovo čudno, na koji način smo mi tekli i tako dalje, kako je došlo do toga da ona meni postane stvarno nemoralno draga, da mi se uvuče pod kožu, ali je to sad tako. Šta će biti, to niko ne može da garantuje. Niti ja mogu da garantujem da ćemo biti ni da nećemo biti zajedno. Ali da... je sve nekako čudno teklo, a da je dobro funkcionisalo, jeste, i da je meni do te devojke na neki način stalo, jeste. A Mateja, da je dobro funkcionisalo, trajalo bi. Ne biste raskidali. Traji dalje. Koji je to način? Traji dalje. Jesmo mi raskinuli ovde. Jesam ja rekao da ću da na te sitne stvari da reagujem i ovaj... Koji način? To sam uradio, ali ja ne mislim da smo stavili neku sad totalnu tačku. Da. To je to. Samo sam sad baš pričao da ne satam kada ovde bilo ko ustane, evo, svi ovih 5 godina, sviđa mi se, kaže neko,
sviđa mu se neko na neki način. Koji je to način? Ili ti se sviđa, nema tu sad načina, bio način, ovakav način. Ja sam izgovorio. Sviđa mi se ili mi se ne sviđa? Goodbye, Charlie. Nisam ja rekao, ja sam pričao o emocijama. Nisam ja rekao sviđanje je... Sviđa mi se na neki. Ne. 30%, 70% pa i nešto ima i igra i emocija i ovo i ono. 30% prisustvo medija kod svakog. Nisam izgovorio, sviđa mi se na neki način. Naravno, ne bi ti to rekao. Meni se ona sviđa. Sad si rekao. Meni se ona sviđa, to je neosporno. Pričam o tim nekim emocijama, ja nikad nisam ovdje ustao i rekao da ja nju volim, da sam ja nju zaljubljen i tako dalje, ali da mi je... postala mnogo draga i da mi je stalo do nje na neki način. To sam tako izgovorio, možda nije ni trebalo tako da izgovorim, da mi je stalo do nje. To je to. O tome, ono, nema govora da je to tako. Mateja, znaš šta ti samo kaže, Milan? Da o nekome u kog si eventualno zaljubljen ili nešto se ne priča na takav način. Razumeš? Dobro. Ali nisam izgovorio da sviđa mi se na neki način. Ovo su meni sviđa. Na neki način. Mićo. Jesi tebi neka deka riba, devojka, sviđa na neki način? Ma nisam to rekao, Milan. Ti uporno. I sad je u ponedeljak kad smo bili ovo. Ljudi, šta je rekao? Ja kažem nisam. Evo pitanje. Nisam to rekao. Nisam to rekao tako. Eto, rekao sam da mi je stalo na neki način. Nisam rekao. Milice, bude li rekao sviđa mi se? Nije ozbiljno. Sad ću kad dođem kući proveriti. Ti si nedelje. Ja sam uvek krivo. Zato što je stala na njegovu stranu. Nisam na ovu. Šalim se. Isto ti je to, izvini, ako nisi to rekao. Ako si rekao nedelje. Matija ima pravo na svoj izbor. Mićo. Matija ima pravo na svoj izbor i na svoj emoć. To ništa nije sporno. Da će biti on zajedno sa Minom ili neće, to njih dvoje odlučuju. Ne treba onda objeđen mene i niti bilo koga ovdje od nas. Zdaj još ljubav nije tako ti žena svoju priču. Ja samo mogu da kajem Milene jednu stvar sa sljedeću. To se odnosi na sve, to odnosi se ovdje na sve veze. U moje vrijeme kad sam ja bio mlad, nema dogovora. Neko se svidi i to se vidi odmah da je to. Nema priče. Vi ovdje sad pišete ugovore. Nije istina. Veruj mi. Mićina žena je mlada žena. I Mićo je mlad, šta vam je bre? Samo polako. Oni prave da je Mićo ima 100 godina. Ja nisam pisao zahtjeve za emocije. Nisam najavljivo emocije, nisam dogovarao kad ću u vezu, nisam pripremio vezu 2 godine. I nis bio u realitiju. Sam zemlja kad sam vidio moju ženu, bio sam odmah u nokautu. I nis bio u realitiju kad si bio mlad. To je to. Nema veze. Pa ima veze. Nema ti. Ima. Vi niste sam, ja niste vi. Vi niste vi, sam ja. Pa dobro, ni ja nisam nigdje kakvu vezu dogovarao, niti dogovarao. Planirat ovdje neke veze, vidit ćemo šta će da bude. Ne. Mina i ja smo neko koje... Ma ne, ja pisam inače, znači. Nema priče, nego ideš... Inače sad, kada je moje pitanje, ova situacija... Ne, ja govorim za sve, nije... A ako se ne odnose na mene... Znači, ja govorim za sve, rekao sam tebi gura svoju vezu, rekao sam odnose na svoje veze. Vi planirate veze, dogovore, šta kako. Emocija se ne može kontroliti, onda se desi, dugo se desi, kraj priče. Samo sam ovdje čuo, zato je sumnja za sve. Pravdate se mamama, tatama, braći, sestrama, komšijama, fanovima. Kome ste pravdali? Ja nikom. Volim te, ko vas jebe, sve pušta mi kura, svi rebe. Ne znam da se ja govorim inače, vidim ovdje. I ti se pravdu. Evo, ti se opravdu, kad je Mina po tebi napravila neku grešku koja je tebe pogodila strašno. Zato što sam ja pričao da ja sam sa sobom... E, to je pravdanje. Da li ona to radi namjerno, ima nešto sve zbog nema. Ne, ja sam prvo govorio da to je njena situacija i nije nešto za neko zameranje. Ali te pogodilo. Ali što me pogodilo, razumalo mi. Ali sam odlučio tad da se vratim 2 koraka unazad, da izađem iz te veze u kojoj sam ušao već, onako nekako klimam i da vidim tek napravno šta ću da reći. A onda ste posebno seks. Onda ste posebno imali seks. Pa o tom ti ja pričam. Znači, pustiš priču. Znači, gledaj, ona se meni sviđa, radi me, imam nenormalnu strast. Ja vas razumijem, vi znate mene. Ja vas gledam odlično ovdje, ja gledam ovdje vas godinama. Ja ovdje sam upoznao veza više nego u svom životu, u cijelom životu bilo gdje veza oko ovdje kraja. Veze neke koje su ovakve, nekada to su vaše veze. Ja samo kažem, ne pričaš ništa. Uđeš, kažeš, ovo je moja djevojka, raskriješ i svi smo veze. A to vidit ću, možda, vrijeme će pokazati, to samo paravan. I zato se sumljam sve. Ne, tvoja govori mi inače. Znam, za tebe i Minu. To je jedan od gledala. Sad je to mišljen svi. Gledaj sad ovo. Došao sam u situaciju tad kad bili smo u vezi i izlazim iz te veze 20 dana pred kraj realitija.
Zašto ja ne bi kao normalan, razuman čovjek sačekao da izađem napolje, da ja vidim to? Da, ali onda se ne jebete 18 dana prije realčaka. To je druga stvar. E, to je to, to je problem. To se desi. Pa ti kažete stvari se dešavaju. A desilo nam se. Desilo nam se. I on se izdesilo kraj. Emocija se desi, tačno. Tačno. Znači, desilo se to da te za par lušu i ti izašao iz veze, okej. Ti nisam. Matea, Matea, poštujem tebe što si izašao iz veze kao stav da nemaš nešto s nečim da se pomiriš. A poslije imaš sa njom seks, znači, to je nepoštovanje i tebe i njih. Znači, uđeš u seks neki koga ne poštuješ. Ali ja sam nastavio s njom da provodim vreme. Pa znam ja. Sve dok je ona bila tu. Vi nikad vezu... Nisam mogu se suzdržiti, čovječe Boži. Nisam mogu da se suzdržim. Trudio sam se da se suzdržim. Desetak dana sam ja odolevao i tako dalje. Ja ti pričam priče. Popustila kočnica, otišla se u pričku materno. To mi bivša devojka u tom momentu. Ako s nekim prekneš vez zato što te pogodio, neko zato što radi stvar, ko si sa tvojim moralnim kodeksima. Dobro, ali kažem ti. Znači, to je pravda, znači, nemaš vezu i kraj. I onda su okej. Da, ali... Ali vi radite inače tako. Prvo se jebete, pa uđete u vezu, onda raskinete se, pa se opet jebete kraj. Pa proverim da li mi to odgovara, pa onda što ulazim u vezu, pa da tek vidim. A slušaj priču, znaš. Da, zna, ne znam. E, ovako, Milane, Mate je prvo, evo, ovako. Mate je prvo imao odnos sa Minom, pa ušao u vezu. Pa onda nasio s Minom, pa imao opet... I to sad drži. Šta je to? Ali to nešto sad toliko strašno. A nije, nije. Nije, nisam ni ja rekao da vi kažete, nego pitam ovako. Pitu. Sve što ste ovdje i uradili nije to toliko strašno. Da, dobro, da. Da. Ali je strašno. Tema za... Normalno, normalno, normalno. Normal. Nisam rekao da ste najgori svijet. Ja to ovdje ni ne mislim. Ovdje ima ja mislim da sam jedan od boljih. Ba ovdje... dobro, svi ste tu ljudi. Ispade žena, ajde bogaj. Je što, to je odnosno meni. Ja pričam. Se kaže žensko konjo. Meni mater nikad nije rekao jedno slovo, nikad. Konje. Pa ti. Pitanje za Sanju. A... Jesi završila?